poštovane dame, uvažene gospodo, sestre i braćo. Čuli ste temu i kao u predložak za razmišljanje, ja ću vas podsjetiti časom na knjigu o Jovu, koju mnogi od vas znaju, ali da osvežimo sadržaj te knjige. I onda ćemo na osnovu njenog sadržaja izneti nekoliko misli. Kaže se u Starom Zavetu, tamo u Arabiji živeo je čovek Jov, koji je bio pravedan, imao je 7 sinova i 3 kćeri, što se u Starom Zavetu smatralo kao sreća, to vi danas ne možete ni da zamislite. Imao je blago veliko, imao je stoke mnogo i bio je pravedan. Međutim, naiđu razbojnici, otmu mu stoku, spale mu se imanje, padne krov na decu i on izgubi svih 10 dece i on se obuče u kostret, u pepeo i kaže: go sam izašao iz utrobe majke svoje, go ću se u nju i vratiti. Gospod dade, Gospod uze, neka je blagosloveno ime Gospodnje. Kasnije on dobija i bolest, tešku kožnu, kao gubu recimo, dobije bolest, tako da je morao da sedi i da se struže sa crepom svoje kraste. Dolaze mu 3 prijatelja, pa i njegova žena, i onda oni iznose mišljenje koje je mišljenje Starog Zaveta, tu pisac prosto kroz usta ova 3 prijatelja i njegove žene, iznose mišljenje koje je važilo u Starom Zavetu, a i danas u narodu neki misle da tako treba da bude. A to je, oni mu kažu: sigurno si nešto pogrešio mnogo, čim tako stradaš. Jer znamo iz svakodnevnog života da Bog kao pravedan nagrađuje pravednike, a kažnjava grešnike. Šta je nagrada? Brojna deca, brojno imanje, dobro zdravlje. Šta je za grešnike? Nemanje dece, sirotinja i bolest. I da to ide prosto po zakonu. Ko je pravedan imat će ovo, ko je bolest, ko je grešnik imat će sva zla ovde. Jov kaže: ja ne znam da sam nešto pogrešio, nisam, evo nek dođe Bog pa nek da raspravim. Oni ga opet ubeđuju da jeste pogrešio, jer to je tako u životu. Najzad se Bog u 38. glavi javlja i kaže Jovu: e sad ćeš da čuješ. Taj odgovor koji daje biblijski pisac reći ću kasnije. Ali eto, postavili smo problem. I mi svi danas ponekad se pitamo: pa zašto pravednici stradaju, a ovejani grešnici uživaju? To je jedan od najtežih teoloških, bogoslovskih i filosofskih problema. Na prvi pogled izgleda maltene nerešiv. Ja sam skupio od svetih otaca neke odgovore, pa sam nešto možda samo malo osavremenio. Pre svega znam da neki protivnici hrišćanstva i religije isto kažu: ovaj život je baš kontra Bogu, kontra je uređen. Najveći zločinci dobro prolaze, pravednici stradaju, sve je kontra uređeno i onda Bog i ne postoji. Međutim, odmah da kažem da su zatvore ipak puni. Ne uhvate se svi kriminalci, ali ipak dosta se uhvati. Znači, nije pravilo da je život kontra okrenut, pa da grešnici baš uživaju. Ne, ipak i ovo zemaljska pravda često stiže. Ne kažem uvek, po našem mišljenju, evo tome ćemo razgovarati, a šta je sa onima koji ipak uživaju i koji nisu uhvaćeni? Ja ovu temu i ovo pitanje zašto pravednik strada, a grešnik uživa, odgovaram u 4 teze. Druga i treća su vrlo kratke, srećom, a prvu i četvrtu ću morati da malo šire obrazložim. Mi kažemo: pravednik strada, grešnik blaguje. Ja ću pokušati sve 4 reči da dovedem u sumnju. Kad mi kažemo pravednik, mislimo tako na
ljude koji često dolaze u crkvu, znamo da poste, da se mole i tako dalje, i mi ih proglasimo za pravednike. Ja iz svog nekog 40 godina iskustva svešteničkog ne bavim se uopšte time ko je pravedan. Ja bih volao da su svi ljudi pravedni, ali to je Božja stvar. Tako da, znate kako, tajne grehove ja ne znam ničije. To što je neko spolja dobro, ako je takav i unutra, odlično. Međutim, često se dešava i čitate da neki dekica koji je bio uzoran komšija, svima se lepo javljao, tih mira ne pušta muziku, odjednom dovodi devojčice i daje im čokoladice, dok ga ne uhvate. A dotle je on bio pravednik. Zato ja ne mislim o pravednosti, ko je pravednik, to će Bog reći i to zna. A ne volim da proglašavam nekog za sveca pre vremena i tako dalje. U principu volim ljude i volim da su svi pravedni, ali ne znam. To je to što se tiče pravednosti. Drugo je što se tiče stradanja, kažemo pravednih strada. Najčešće i tu mislimo na materijalni moment, kad je neko u dugovima, siromašan, jao, ali nesrećan. Međutim, ima porodica siromašnih, gde se muž i žena lepo slažu, imaju dobru decu, zdravi su. Tako da imaju neku drugu sreću. Ja sam viđao na građevini u januaru mesecu, beton, zladno, mi svi u bundama nekim ogrnuti, a radnici boksuju se nešto oko, igraju, šale se, uživaju. To se sećam ranije dok su na drvarama čekali ljudi za posao. Oni su veseliji nego direktori koji idu na neke mučne sedmice i obučeni lepo i dobiju velike pare. Tako da često oni ljudi koji su siromašni, često su srećni i oni zapevaju. Ja ne znam da neki direktor zapeva. Oni zadovoljni su, znam ja, rade za 1000 dinara, uveče kupe pljeskavicu i pivo i tako žive. Nemaju ništa ušteđeno, ali srećni su. Znači, da li neko strada, to isto nije moje da kažem. Ja recimo, nije tu nešto da se hvalim, imam 7 dece i kada je bila kriza, ona 93. godine, kada sam ja stvarno svako jutro znao kuda ide kamion sa mlekom, a svugde možete samo 1 litar dobiti, a meni treba bar 6, i ja volim mleko. I onda svugde kupim po 1 flašu, kako on, ne, ja za njim, ne. I onda neki prijatelji kažu, jao, jadniče, jel si se prešao što imaš 7 dece, jao, siromati, ja kažem, ma bežu me, nisam nesrećan, ajde, priznaj da si nesrećan, nisam nesrećan, pusti me, ali ne vredi. Oni misle da sam ja, zato što imam 7 dece, tužna priča. Nemoj, eto, tako da oni su misle da sam ja očajan. A nije mi to teško bilo, ja sam inače ranilac, ali eto, ja sam bio simbol stradanja u to vreme, nigde para, stvarno. I eto, oni su misli, a ja, brate, sreća, stvarno. Znači, nikad ne mislim o tome kako je kome. Isto to bi važilo i za grešnik u živo. Da, grešnik. Ja kao što ne kažem ni za kog da je pravednik, ni za kog ne kažem ni grešnik. To nije moje, to će Bog prosuditi. Sveti oci imaju jednu lepu misao. Mi greh vidimo, ali ne vidimo pokajanje. Neki je neko najveća grešnica ili grešnik, za koje znamo šta je sve uradio. Ma možda se on pokajao, možda ga je Bog očistio kao razbojnika onog pri krstu ili Mariju Magdalinu ili Mariju Egipćanku i tako dalje. A mi to ne znamo. I je grešnik, grešnik, grešnik celog života. Ja ponavljam, ne znam, možda se on stvarno pokajao, možda je pravedniji od mene. Ako se on lepo pokajao zato, bez obzira šta je radio, ubijao, krao, preljube, ne znam, Boga mi možda bude čistiji od nas koji se možda nismo dobro ispovedili. Znači, to etiketiranje, ovaj je pravednik, ovaj grešnik, ja u svojoj praksi te reči nemam. Isto blaguje, uživa grešnik. Mi opet mislimo u pogledu bogatstva. Pa vi ste videli svi koliko je bilo političara koji su bili moćni pa su završili u nekom zatvoru. I privrednika.
koji su bili vrlo moćni pa su u zatvor. Imate holivudske glumice i naše estradne umetnice koji su meni simbol nesreće. Te glumice imaju lepotu, slavu. I Brigitte Bardot za svaki svoj rođendan napise šampanjcu i skoči u bazen, hoće da se ubije. I koliko tih glumica se ubijalo ili pokušavalo da se ubije, ili 10 puta išle na ispumpavanje droge i alkohola. Je li to sreća? Ja kad to kažem i studentima, kažem, nemojte da mislite da je to kiselo grožđe, zato što ja nemam vilu u Hollywoodu, pa im zavidim. Verujte, ni našim poznatim glumcima, glumicama, pevačima, pevačicama, koje znamo kakav im je život, ja i duboko sažaljevam kao hrišćan, jer žive nehrišćanski. A to što oni imaju para, pa jel vidite kakva im je sreća. Tako da, ili neki po preduzećima koji su možda krivotvorili, krali, i sad on ima neke kuće, neke automobile i tako dalje. A boji se svakog dana da mu ne dođe neka komisija. I kakva je to sreća? Znači, to ne možemo da kažemo ni ko je pravednik, ni da li on strada, ni ko je grešnik, ni da li on uživa. Ja se ne mešam, koliko puta sam imao prilike, neki kažu, au, Mile i Vesna imaju srećan brak. Ja kažem, ne znam. Zašto? Svi znate 5 slučajeva gde ste mislili da Mile i Vesna žive dobro 10-15 godina, odjednom posle 15 godina Mile i Vesna se razveli. Sretne Mile, tako šta je Mile, kako odjednom? Na 15 godina sam joj tu rospiju trpeo. Sretnem Vesnu, šta je Vesna, kako to odjednom? 15 godina sam onog idiota životinju onu trpeo. A mi misli da je to srećan brak. Znači ja, možda ako mi kažu neki da su srećni u braku, ajde da im poverujem. A inače ja da sudim ko je srećan, ko je nesrećan, to stvarno moj lično posao nije. To je recimo bila jedna tačka, sad ćemo 2 brzo preći, a 4. moram da razložim. Drugo razmišljanje, druga tema, teza, bila bi, mi hrišćani i ne smatramo da se konačna pravda i konačan sud donosi na ovoj zemlji. Ne. Ponekad da, često da, ali često ne. Ali se uvek tešimo onom pričom o bogatašu i Lazaru. Svi znate, bio bogataš, uživao u svemu, bio Lazar, sav u ranama. Umre bogataš, ode u pakao, umre Lazar, ode u blaženstvo. Znači, ako nešto nije ispravljeno na ovoj zemlji, bit će tamo. I u to čvrsto verujemo. Jer kad bi, kažu sveti oci, zašto Bog ovde sve tačno ne nagradi ili ne kazni? Onda bi zagrobni život bio suvišan. Nema potrebe za nagradom i kaznom tamo. Nego delimično se izvrši pravda, a delimično ne. Ali to nam jedna lepa uteha, stvarno kad smo nešto nepravedno optuženi, da će jednom to izaći na videlo. I to je kratko. Znači, sud se ne donosi ovde. Sigurno nije sve ispravljeno, kažnjeno ili nagrađeno. Nije. Treća kratka teza bila bi isto često, onako ljudi kažu kad vide nekog zločinca velikog i nekog gada od čoveka, što ga Bog drži, što ga ne ubije odmah. To mi tako mislimo, a Bog čeka pokajanje. To mi ne možemo baš dobro da shvatimo. Kao razbojnik na krstu, kao onaj rimski kapetan, kao brojni grešnici u Novom Zavetu i grešnice, jer Bog da kažnjava svakog grešnika i nas bi kaznio odmah. Znači, Bog ne kaže, nego čeka pokajanje. I žitija svetih su puna takvih događaja da je od razbojnika postao svetitelj. Od Marije Egipćanke postala svetiteljka. Znači, Bog pušta. Pušta čoveka do, ako se pokaje, pokaje. E sad, četvrta teza.
To je ona koja se daje u knjizi o Jovu. Bog ovako otprilike kaže Jovu: jel znaš na čemu zemlja počiva? Jel znaš šta je na dnu mora? Jel znaš kako se kosti sklapaju u utrobi majke? Jel znaš iz životinskog sveta neke primere? Brojne primere iz makrokosmosa i mikrokosmosa. E pa kad ne znaš te puteve Božje, ne znaš ni puteve Božje. Zašto te ovo sve snaše? Taj odgovor mnoge ne zadovoljava, čak i hrišćane. To je ono što bi se reklo agnostički odgovor. Mi ne znamo. Tako odgovara knjiga. I onda Jov shvata, e pa kaže, stvarno, pošto ne znam sve ovo, pouzdam se u Božje puteve i ne znam zašto je ovo došlo. Bog posle dobija decu i dobija bogatstvo veće nego što je imao kao nagrada za to trpljenje. Taj odgovor, kažem, ponekoga ne zadovolja, ali pokušat ću baš zato da ga malo objasnim. Mi najčešće kad se molimo, mi kažemo: daj mi Bože da se oženim sa Vesnom i da se zaposlim u Energoinvestu. Ja znam šta je to meni dobro, a ti samo malo potpomozi. To je strašno pogrešno. Mi u Očenašu kažemo: neka bude volja tvoja, a mi ovde kažemo: ma znam ja šta je za mene dobro, nego ti samo malo potpomogu. Imao sam slučaj kao duhovnik u Svetoj Petki, dolazi mi jedna devojka i kaže: oče, da mi čitate molitvu da se udam za Mila. Ja sam Vesna, ja sam uzeo ta dva imena, eto, večeras mi je palo na pamet. Ja sam Vesna, da mi udate, da čitate molitvu da se udam za Mileta. A mi imamo jednu molitvu za srećnu udaju i srećan brak. Ali ja ćutim, neću da kažem, mislim, valjda ću ja nešto da smrmljam, pa ona neće čuti. I dođe ona, ja metem epitrahilj na nju i kažem: Gospode Bože naš, daj rabije Božje muža vjerna, česna, blaga, trezvena, prilježna, djelatelja. Znači, daj joj muža dobrog, blagog, vrednog i tako dalje. A ona diže pri Mileta, kaže. Ja spustim, opet ja mrmljam, mislim, neće ona čuti do kraja. Opet ja završio molitvu, ona kaže: ali niste rekli Mileta. E, reko, slušaj, devoj, da li će se ti udati za Mileta? Ne znaš ni ti, ni ja. Ja sam se molio da dobiješ dobrog muža. Milioni su bili ubeđeni da treba da se udaju za Mileta, pa su se prevarili. Eto, to je ono, ja znam da treba za Mileta, a ti, Bože, pomozi. A mesto kaže: Bože, ti znaš, nađi mi muža. Eto, dobrog muža, čovjeka. To bi bilo hrišćanski. Ja sam napisao jedan manji članak, ali sladak mi je bio, u pravoslavlju. Pokušao sam da povežem dve svoje najveće ljubavi, a to je vera i šah. Bavim se šahom. I onda sam, razmišljajući o ovom problemu, napisao jednu kratku pričicu. Pitao sam urednika: jel smeš ovo da objaviš? Hajde malo da objavimo i ovako nešto. Zove se Razmišljanja jednog piona. Šahovska partija je počela. Pešaci osvajaju teren, topovi dolaze na otvorene linije, skakači vrše upade u protivničku poziciju. Već se vrše prve izmene i padaju prve žrtve. Naš pešak stoji u mestu i ovako razmišlja: ja sam jak, ja sam brz, trebalo bi da pođem napred. Evo, ovaj do mene pođe i ode. Pazi, i ovaj ode. Pa zna li ovaj komandujući uopšte šta radi? Šta? Mene razmenjuju za ovog umornog protivničkog piona i sklanjaju me sa table. On seda, demonstrativno okreće leđa i gunđa. Odjednom čuje graju, okreće se, vidi da protivnički kralj pognute glave predaje partiju. Eto koliko je pion razumeo partiju. E, neko je rekao da je šah život u malom, da se sve na toj tabli nađe.
I ja sam sada primišljao, da li i mi razmišljamo kao taj pion? Kao mi znamo kako treba partija da ide. Pa je li dobro išla partija? Jesmo pobedili? To što si ti stajao u mestu, možda si plašio protivničke pešake. Oni nisu smeli da dođu. I to je neka uloga, samo ti ne razumeš. Ili, izvinjavam se damama za drugi primer iz fudbala, 70. minut utakmice, 2-0 za naš tim, Petrović dao oba gola, najglavniji na utakmici. Odjednom trener izvodi Petrovića iz igre. I Petrović kaže, ti si lud, dva gola, ti si lud. Publika zviždi, uprava napolje, uprava napolje. A trener ipak nešto zna više od te publike. Zašto ga on izveo? Ima više razloga. Prvo, 2-0 je već dovoljno. Možda u sredu igra važniju utakmicu i hoće Petrovića da sačuva za tu utakmicu. Možda je čuo na drugoj klupi da protivnički trener diže jednoga kostolomca koji se proslavio samo po tome gde on udari, tu ortopedija ne pomaže, i da mu je rekao, idi i Petrovića uništi. I sad ja zamenjujem Petrovića. Ne mogu da se okrenem i da kažem, ljudi, čuo sam, ili mi veruj, ili mi ne veruj. Ja Petrovića zamenjujem, imam razloge. Ili treći razlog, možda, kad se završi utakmica, pa kad se pljeska svima, onda se ne pljeska Petroviću samo. A ovako, kad on lepo izlazi, ceo stadion pljeska njemu, i to je njemu nagrada. Znači, ima bezbroj razloga. E pa kad mi, eto, jedan trener zna bolje, pa kudi kamo Bog zna naše puteve bolje od nas, a mi kao pion razmišljamo, ili kao ova publika koja ništa ne razume, a trener ipak nešto bolje razume. Konkretno, stvarno znam jedan primer, Crvena zvezda, fudbalski tim je gostovala u Nemačkoj na jednoj važnoj utakmici. Bila je dobra, valjda u Beogradu i pobedila. I tamo negde, recimo u Minhenu, nije važno, imala je nekoliko zvezda u timu, asova. I jedan naš pedagog, trener, stariji čovjek, pedagog, kad se vratio, on kaže ovako, da nisam stavio u tim Petrovića, recimo, svi bi rekli, pa ti si lud. Ti zar ne znaš da je on najbolji u timu? A ja sam Petrovića video u 6 ujutru, da sa dve barske dame jedva stoji i dolazi u svoju sobu. I šta, da ga metem u tim? E sad, može publika da zviždi upravo napove, ipak taj trener zna ko je zdrav, ko je bolestan, ko je pijan, ko je preumoran. Vidite, to sa fudbalom moramo da verujemo treneru, pa je njemu stalo da pobedi, valjda. I ako on Petrovića ne mete, on posle iz diskrecije neće reći, pa ovaj je lumpovao celu noć. Nisam ga stavio iz određenih razloga i gotovo. Tako, imam još primjera o tome kako mi ne znamo i ponašamo se u stvari kao deca. Ja sam bio jedno 300 puta do dečijeg lekara da odradim sve vakcine i bolest i penicilina i tako. I kad sam prvi put svog najstarijeg sina, imao je jedno 3-4 godine, 3 godine možda, vodio, treba da primi vakcinu, ono i gletina ovolika ovde, a ja ga lepo nogama uhvatio, pa ruku mu zavrnuo ovde, pa razgolitio, ovako, i sestra mu da. I on plače i kod kući kaže, izdajico jedno, izdajico jedno. Neću više s tobom da igram šah zbog toga. Dete je na mene ljuto i misli opravdano ljuto. Šta dete zna šta je vakcina? E tako i mi ne znamo šta stoji iza stvarnosti. Ponašamo se kao deca. Ili, kažem, zamišljeni primer, vidim dve strme ulice koje se sužavaju i vidim dvojicu biciklista koji jure. I ja kažem jednom, stani. Ne, kažem jednom, stani. Kažem, vidi, bre, kako voz vidi. I ja vidim da će se oni sudariti. Trasa. A oni su pitali, ja sam blesav. Zašto im kažem da stanu? Treba nikad poverovati. Jer ja sam video to raspršće i, recimo, kažem jednom, a ljudi neće da poslušaju. Znaju oni bolje. Sigurno znate mnogo slučajeva iz života i čitao sam koliko puta izgubimo autobus i smatramo se najnesrećnijim, ili voz, ili avion. Kad ono, taj se strovalio u provaliju,
a mi smo mislili da smo nesrećni. E, vidite, nije. Ili na neku ekskurziju treba da idemo, mi svi odjednom se razbolimo i ne odemo. Imao sam takve slučaje, jedna drugarica, najnesrećnija žena, što nije išla. A ko zna kakav greh ili kakvu bolest bi ona dobila na tom putu? To je ono, ona ne zna šta je i misli da je najnesrećnija. Znam jedan istinski slučaj da jedna devojka žarko žele građevinu da studira i završila i misle da je najsrećnija i prvog dana kad se popela na skelu, poginula je, pala je. A vidite, ona je mislila da zna šta joj treba. Otuda ja stvarno, nije to neki cinizam, a bio sam 40 godina profesor i kad obaram studente, ja im kažem možda vam dobro činim, a oni ne mogu da razumeju. A ja sam uvek imao veliku odgovornost kao profesor da ne pustim neke za koje vidim da su nedostojni da budu sveštenici. I mi profesori smo krivi za neke, ajde da kažem, mog kolegu sa studija, ali njega su pustili moji profesori, nisam ja, na primjer onog raspopa Miraša Dedeića. Krivi su profesori. Svi smo mi znali da on pre svega on nikakav student bio. Oni sve, svi su ga pustili i nisu dobro uradili. Znači, ja sam smatrao, kad eliminišem neke studente, idi dete na drugo zanimanje, pa ima toliko lepih i dobrih zanimanja, nemoj, nisi za sveštenika, i ne zato da mu se svetim, nego kad vidim, ja sam to, tako da neko i, eto vidite, Bog nas nekad i bolestima spasava od većeg greha. Gorkim lekom čuva zdravlje. Pre neki dan sreo sam jednu drugaricu iz mladosti i ona kaže, jao, ja postim, ja se molim i tako dalje, ali kako ne mogu sebi da objasnim zašto je stradao Toše Proeski, pevač onaj. Pa on je, kaže, volele su ga kolege, on je stvarno bio dobar mlad čovjek, davao priloge crkvama, bio je pobožan, zašto je on stradao? Ja ju kažem, dođi u ponedeljak u 7 sati u crku Svetog Save, ne mogu sad na ulici baš da ti objasnim, možda je ovde, možda ako se negde snima, možda će jednom čuti, ali reći ću vama. To je taj isto problem smrti, naročito mladog čoveka. To mi jako teško primamo, pa zašto Bog uzme dete, uzme mladića? To jeste možda najteže pitanje. Koji, i sad odgovor na to pitanje teško da može da uteši ožalošćenu rodbinu, ali ja ipak onako makar logički mogu da kažem, bez obzira koliko to utešno delovalo rodbini, pitam se zašto neko mlad strada. Prvo, mi ne znamo kako bi taj mladi dobri čovek završio kroz život. Možda bi zapao u užasno teške grehove. Možda bi dobio bolest od koje bi se 30-40 godina raspadao, ovako je umro za kratko vreme. Ali čak i da nije to što govorim, u osnovi pitanja zašto mi, kako mi reagujemo na odlazak deteta ili mladog čoveka, stoji bez uvrede slaba vera. Pa znate kako, ja primećujem i kod mojih vernika da svi veruju u zagrobni život, ali bolje je ovde. Meni jedna moja vernica, bakica, kaže, ja oče, Dragane, da ste mi živi i zdravi 100 godina, da živite tu. Ja kažem, posle sam razmišljao, prosto bih pitao, a što da ja ne umrem odmah? Jesam ja neki veliki grešnik, pa ako umrem sad, mnogo sam se prešao. Pa je li mi bolje ovde ili po učenju naše crkve i u crkvenim pesmama koje pevamo na opelu i dježe njest boljezan, ni pečal, ni vozdihanje. Znači, naš pokojnik je otišao gde nema bolesti, tuge, uzdisaja, stradanja. I kad bismo mi to čvrsto verovali, onda mi ovaj odlazak liči kao, na primer, u srednjem veku neka pastirica da živi u sirotinji nekoj tamo prljavštini i onda je neki princ odvede na dvor, postane carica
a njena majka da plače. Jo, otišla mi čerka na dvor. Baš loša sudbina. Ili mladić, mesto tamo muči se, otišao i posto paž, vitez, otišao je na bolje mesto. To je tema jednog mog drugog predavanja, tog neverovanja da je Bog dobar i da je tamo bolje nego ovde. Ja jedino tako mogu da kažem. Jer ja onako, to sam slobodno, možda nije skromno, ali ja isto kažem, nisam ja nikakav pravednik. Daleko iz svete i po najmanje, nisam ja. Ali ja ovako mislim, trudio sam se malo u životu, Hristos je za mene stradao i Bog je milosti. I ja samo još malo rukicama da plivam i ja se ne bojim smrti. Odnosno, verujem, nek se nađem u raju, pa makar i pri kraju. Mislim, i onda ja kažem, kad neko umre, ako je ono grešnik baš i bio neverujući, tako dalje, tad treba plakati, stvarno. Jer izgleda da će mu biti loš. Ali ako je neko bio, kako bih rekao, prosečan hrišćan, ja sam siguran da će se spasti Božjom milošću, Hristovom žrtvom i svojim malim trudom. I onda je to